A pustaš, a? Znači, nećeš 3 dana da držiš. Pa pusti danas kad rade institucije koje treba da vide da si zatvorila vodu, šta? Pa što ti si opasna žena, možeš da radiš šta hoćeš, što? Što pustaš vodu sad? Pa naravno da sam pametan. Ne bacaj to ovamo. Nije ovo smetlište. Što, kod tebe ne pada lišće, ti nemaš drvo, jel? Čuješ, ti ne bacaj ovamo. To ti ne odlučuješ ništa. Odlučujem, ja živim ovde. Ti živiš na brdu. Nije ti ovo deponija, ne bacaj to ovamo. Ovo ti je od tvog gazde. Što nikad ne... Ne, to je od drveta, to nije od mog gazde. Ti si od čega? Da te naučili nešto u životu, bit će te. Bolje će ti živeti. Aj, bacaj još. Jel ima još nešto da baciš ovamo? Ima kamen neki, govno neko, nešto. Prebaci vamo i to. Nema potrebe da bacam. Kad ima već. Super, bar ima komunalci na šta da pišu, jebi ga. Čovječe, kako bi znao, koliko ništa ne znaš. Pa dobro, nema veze, ja ne znam ništa. Nemaš pojma u životu, a stalno se nešto... Bolje uzmi nešto, čitaj, nauči nešto. A jebi ga, ja ne razumem se u zakon kao ti. Propustio si neke stvari, ali bar... Poznato mi da jašiš policiju i redom, znaš, to... Ipak čitaj, dobro će ti doći kad kad. Ma ja, meni odgovara da sam nepismen.